U organizaciji udruženja Časni krst ove godine na bogojavljenje 19. januara na jezeru Kudrač u Palanci biće održano plivanje za Časni krst. O ovom događaju više u jutarnjem programu televizije Jesenica razgovaram sa gostima Stefan Davidović i Miloš Đurđević ispred organizatora. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Stefane, evo, nakon godinu dana pauze ponovo se održava tradicionalna manifestacija plivanje za Časni krst, pa evo da najavim. Pa da, 19. januara se pliva kao i prethodnih godina, sem prethodne nismo plivali zbog korone i zbog svega, nismo bili u mogućnosti da organizujemo i onda u nekom internom dogovoru smo odlučili da preskočimo prošlu godinu, iako smo i mi kao organizacija obeležili na jezeru, pojavili smo se gore i sve što, kao što smo radili prethodnih godina, tako smo i prošle. A ove godine, da, već nemamo problema i eto, jedva čekamo da organizujemo to i da krenemo da plivamo za krst. Ove godine ova manifestacija ima možda posebnu draž u pitanju humanitarnih projekta. Da, jeste. Došli smo na ideju, pošto svake godine nam ostane neki deo sredstava koje prikupimo za organizaciju, a sama organizacija nas ne košta puno, mislim, nemamo mi tu nekih velikih troškova. Majice i možda još neke, da kažem, rekviziti koji nam trebaju, tako da nam uvijek preostane neki deo para, nije to sad neka velika cifra, ali ostane, i onda smo došli na ideju da pomognemo malom Stefanu, da mu olakšamo život i da mu doniramo da proba da tom operaciju malo sebi olakša i pomognemo tako njegovoj porodici i njemu. Tako da to nam je ideja ove godine. Trudimo se da svake godine smislimo nešto ili da pomognemo nekom ili da smislimo nešto tog tipa. Naprimjer, prve godine smo donirali porodilištu našem neka osnovna sredstva za rad, tako da trudimo se da eto našim primjerom pokažemo i drugim ljudima pa ako je dobre volje da pomogne i on. Javljaju mi se čak i ljudi, zovu me iz Beča da i oni doniraju kada su vidjeli akciju, tako da eto već je super stvar, već je uspjelo to što smo zamislili. Miloše, prijave su u toku, do kada, na koji način i kakva je procedura? Tako je, pa na ovu flyeru najavnom za plivanje smo ostavili kontakt, telefon, troje osoba, Stefan, Marko i ja. Znači, svako ko želi može na taj broj telefona da okrene, dobije sve informacije, a i ono osnovne podatke mora da nam se dostave, to su ime, prezime, ime oca, adresa, datum rođenja, kontakt, telefon, zato što pravimo bazu podataka da bi bolnica imala pripremljeno kad dođemo u ponedeljak na lekarske, da to ide brže zbog korone i svega toga. Za sad prijave ide dobro, imamo 20 prijavljenih i još nekoliko ljudi je zvalo koji treba da potvrde, nadamo se da će svi da prođu lekarske preglede, tako da, da to ponovo bude. Znamo da je prethodnih godina bilo i pripadnica lepšeg pola, ima li ih ove godine? Za sad ponovo dve žene koje su plivale prethodne godine i još jedna mi se juče javila koja, mislim, to su zanimljive stvari, ali to su gospođe koje su jako privržene veri, evo recimo konkretno ta gospođa tražit će dopust od svog igumana da pliva, pa ako bude dozvolio onda će doći na lekarske, ako pređe lekarske plivat će ona, tako da sad imamo u najavi tri žene. Dobro, prijeve su do ponedeljka, do ponedeljka, da bi mogli da se obave lekarski pregled. Jeste, ponedeljak 7 časova uveče, to je 19 časova, je posljednji termin i ko se pojavi na lekarskom može biti upisan na spisak, završi pregled i smatramo ga da je prijava gotova i da može da pliva sa nama. Kada prolazi se taj lekarski pregled, šta zapravo on podrazumeva? Pa pre svega pregled kardiovaskularnog sistema, znači srce, krvni sudovi i pluća. Znači da je čovjek, koliko toliko sad ne idemo u sitnice, ali da je zdrav i da može da ne slučajno ne dođe do nekih komplikacija pri kontaktu sa hladnom vodom. Za sada nismo imali nikakvih problema i svi ljudi koji su prošli lekarski, sve je bilo u redu, ali opet naravno moramo to odraditi čisto da bi znali, dosta ljudi smo i vratili sa lekarskog pregleda jer su imali povećan krvni pritisak ili neke aritmije ili nešto i onda ne možemo da rizikujemo da puštamo te ljude da plivaju s nama, ipak nije to toliko vredno toga da bi neko, ne daj Bože, ostao tamo u vodi. Stefane, pretpostavljam da ćeš i ti biti jedan od učesnika plivanja i prolazi se sve to. Meteorolozi kažu da neće biti nekih padavina, ali temperatura će biti tek ovaj stepen. Pa da, može se desiti, da, može se desiti da bude opet zaleđeno jezero kao pre dve godine, ali tako beše? Pre dve godine, tri, pa ćemo morati opet seći. Ma da meni iskreno lično to je mnogo lepša
varijanta kada zaledi jezero i onda kada se u njemu napravi rupa za potapanje i za ulazak u vodu, nekako mi to baš onako daje čar i draž svemu tome, nego kada ono svi uđemo pa prskamo pa mlatimo pa ne znam nija ide, tako da ne znam, mislim da će biti zaleđeno jezero i da ćemo morati seći led, ali ajde, vidjet ćemo. Otežava led ako zaledi i bude ajde veliki sloj leda, debel sloj leda, onda nije problem, ali ako bude tanak sloj leda, ne možemo da ga sečemo, treba da se pliva, to je bukvalno kao da plivate kroz staklo. E, taj deo me malo plaši, vidjet ćemo kako bude, ajde, neću sada prognoziram ništa dok ne vidim u ponedjeljak utorak kakva situacija bude na jezeru. U svakom slučaju, ako bude leda, moramo da ga očistimo u ponedjeljak utorak, da za sredu bude sve kako treba. Miloše, evo sad malo da kažem kako će zapravo izgledati sve to 19. januara, kada zapravo sve to počinje u jutarnjim satima, da, kao počinje, što je i prethodne godine bilo. Pa, standardno mi se okupljamo gore kod crkve Svete Petke ujutru, negdje oko 7:30 crkve, tu podelimo majice za učesnike, obučemo se, idemo svi zajedno na liturgiju, dan ranije se posti, tog jutra posle liturgije, znači kad traje negdje do prilike 9:30 bude pričest, i posle toga polako idemo na jezero, donosimo ovo sve što nam preostalo, i od 11 će krenuti ceremonija, ne možemo baš od 10, ali eto, od 11, i to sve traje, recimo, nekih pola sata, i znači tako, do 11:30 će to biti otprilike gotovo. Tako da, nekako su i građani navikli da vas isprate u ovom događaju, očekujete da će tako biti? Pa, nadam se, ali ne očekujem jer je radni dan, sreda ja mislim da je 19. pa dosta ljudi radi i treba sad da izađe sa posla da bi došlo, ali da, bude uvek, svake godine bude preko 200-300 ljudi, tako da da, očekujem da će i ove godine biti. Evo, Stefane, odakle su oni koji će plivati za časni krst? Pa, Palančani uglavnom, imali smo par momaka iz da li Valjeva beš ili Kruševca. Da. Ranije. Bili su, da, ranije ove godine čini mi se da nisu na spisku, nisu se prijavili, ali da, Palanka i naša opština, sela oko. Sela naša. Tako dobro, da smo mi... koje su starosne dobi? Pa imamo od, ne znam, 2000. Godišta tako. Do 70. Godišta, tako da... Šarenoliko je, ima. I onih od 50, ali mora i pre svega da prođe taj lekarski pregled. Da, obavezno, lekarski pregled. Čak se dešava da ovi mlađi ne prođu, da ovi stari prođu, ali dobro. Svi su obavezni da odrade lekarski pregled. Teško organizovati jedan ovakav događaj. Pa i nije previše zato što... Zadovoljstvo, pretpostavljam, vama. Zadovoljstvo zahteva malo vremena, ali ne previše, jer iz godinu u godinu neke procedure su stavljene i svaki godine se neko od učesnika prijavi da ima vremena, da hoće da učestvuje u organizaciji. Uvijek smo tu, ja i Stefan, i uvijek bude još par momaka koji pomognu za sve, tako da nije... Da, to je uglavnom ona ekipa prve godine što smo plivali, to nas je bilo 10-15, ali to su momci koji su stvarno u tome i stvarno hoće šta god da pomognu da prikupe, da završe, tako da svi se uključujemo u tu organizaciju koliko. Stefane, kakav je osjećaj kada se uđe u tu hladnu vodu i kada se plive za časni krst? Pa sam ulazak, da, sam taj ulazak i plivanje je fenomenalno. Mislim, to deluje možda sa strane i hladno i strašno, ne, najgori deo je onaj prvi što se uđe u vodu. Znači, dok ste polugoli na obali jezera, tad je najgora zima, ali kad krene samo to plivanje, kad se uđe u vodu, je stvarno fenomenalno. Jeste hladno, jeste da trni telo, jeste da se svašta nešto dešava, ali je mnogo dobro i mnogo je lepo osjećaj kada se završi, kada se izađe napolje. Onda je fenomenalno, onda kao da možete da poletite. Ali upravo ono lično što se plivanje za časni krst tiče, to sam htela da pitam, šta zapravo znači? Pa konkretno meni lično neki izlazak iz svoje zone komfora, pošto sam vernik i verujem meni i to kao neka, najde recimo, žrtva Bogu i tako da meni sa te strane neko iskupljenje, recimo, ajde tako da ga nazovem. Plivao si i ranije godina u Smederevskoj Palanci, negde van Palanke? Pa prvo, ja sam počeo u Vršcu, sam prvi put plivao i odatle sam uzeo ideju i došao ovde kada sam se vratio u Palanku i onda sam, a što mi to ne bi mogli da organizujem, jer tamo je to stvarno lepo. Moram kažem da je naše lepše, da je naša organizacija bolja. Mislim, meni je lepša, ali da, video sam od njih i onda sam rekao, pa šta, ovo ništa nije teško, ajde mi to da uradimo kod nas. I prvenstvena ideja je bila da zbog samog grada i građana i svega, da se nešto desi, da nešto se dešava i tako neka lepa manifestacija, što da ne, baš je. I sviđa mi se, urodilo je, dosta pohvala dobijamo, dosta je ljudi, vidim da su ljudi zadovoljni uglavnom time, tako da sviđa mi se kako je sve ispalo. Deonica beše 33? Da. Mislim, sve zavisi od leda na jezeru. Od leda, odlično biti, ali zapravo propisane 33. 33, da, otprilike 33 metra, to je neka trećina širine našeg jezera.
Tako da vidjet ćemo kako bude, ali da, to je za sad plan. I Miloš, eto, još jednom, eto, možda poziv oni koji žele da se, da vam se priključe. Ovo je, da kažem, eto, još humano plivanje za čast. Da je ove godine izrazito humanitarnog karaktera, da je povod, eto, sa jedne strane lep, sa druge strane težak, treba pomoći dečaku, mi kažem ponovo, i mi sami plivači, učesnici, sami prilažemo sredstva i sve što budemo dobili od eventualnih sponzora i ono što nam pretekne, sve to ćemo uplatiti za Stefana, čak i na našim majicama će biti njegov lik, tako da to je neka novina. Tako da tim pozivamo sve ljude koji budu mogli da pomognu, da se pre svega on izleči, da se pomogne da ode dečko na operaciju, a i naravno da dođe da podrže nas i da podrže očuvanje vere i tradicije, da ta manifestacija živi i traje. Dakle, 19. januara na Bogojavljenje, 11 sati, možemo da kažemo, eto, na jezeru Kudreč, plivanje za časni krst.